Jedan od najuspešnijih nacionalnih brendova Voda Voda obeležila je dve decenije od osnivanja u Banji Vrujici. Na tom mestu je na dubini od 605 metara priroda stvorila jedan od jedinstvenih izvora na svetu. Bojan Đorđević, vlasnik kompanije, rekao je da je pre 20 godina poželeo da napravi brend koji je odraz najboljeg što Srbija ima. E sad, da je uspeo u tome, dokaz je i prisustvo Voda Vode na 18 tržišta širom sveta, a možda mnogo važnije je od toga to što je Voda Voda jedina voda koja je u rukama srpskog vlasnika, verovali ili ne. E, kakve sve planove ima za naredne dve decenije? Ko će sve voditi bitku za najvažniji resurs planete, a to je voda? Moj gost ovoga jutra, pre podneva, Vojin Đorđević, vlasnik kompanije Voda Voda. Dobar dan i dobrodošli. Čestitam vam. Nije malo 20 godina. Veliki su to jubileji, da vam kažem. Na tržištu gde je konkurencija poprilično velika, održati se sa vodom, najčistijim nečim na svetu, je li bilo prljave igre u toj industriji? Pa, hvala vam na pozivu. Da, 20 godina je mnogo i možda je samo činjenica da smo prošli 20 godina i da smo zadovoljni time, da je to u stvari najveći uspeh, baš ceneći to sve što ste rekli, jer nekada je, nije lako, mi imamo stvarno izuzetan kvalitet vode i dobar dizajn i sve to, i imali smo preduslove da uspemo i na domaćem i na stranom tržištu, ali onda istovremeno nastaju izazovi kako to održati, kako ste naveli, jer jako je velika konkurencija, ne samo u smislu da se uspe na tržištu, nego naravno da bi najmoćniji na svetu uvek želeli imati ono što je najbolje, najperspektivnije. Tako da je to bilo posebno isto, bilo je mnogo izazovnih godina u ovi 20 godina. Pa verujem, zato vas i pitam. Dakle, negde uvek kad se priča o velikim biznisima, priča se i o nečemu što nije fair play, jel? I zato kad se slavi 20 godina neke firme, to je za svako poštovanje. Dakle, opstati 20 godina i uspeti, verujem da je izuzetno izazovno bilo. E sad, recite mi, kada pričamo o vodi, onda smo često u situaciji da sedimo tako u društvima i onda pričamo koja se voda kome sviđa, koja je voda kog ukusa. Kako biste vi opisali kog je ukusa Voda Voda? Pa evo, pokušat ću da budem, pa da, hvala vam, vaše pitanje su jako i kako treba da budu provokativna, nisu dogovarana, pa pokušat ću da ne budem subjektivan, odnosno da pokušam stvarno da budem u svetu, da kažem odmah, u svetu je mnogo lakše, zato Voda Voda je uspela na mnogim stranim tržištima. Tamo kada se voda deklariše kao prirodna mineralna voda, odnosno arteška, još ako je arteška, onda to je kao NBA liga i tu nema dileme i ona je već u klasi najboljih voda. Kod nas na tržištu još nema nekih diferencijacija da ljudi znaju koja je voda najbolja. Ne zna se. U smislu, svaka voda je dobra i od konkurencije od nas, svaka flaširana je voda dobra. Međutim, moramo znati da su prirodne mineralne vode najbolje, a što se tiče ukusa, voda, ako ima ukus, to je već problem, jer voda, vidite, mi ukus dajemo, ukus se daje sokovima i ne znam, raznim proizvodima, ali voda, naša voda konkretno, ona dolazi direktno sa 605 metara i bez ikakve dorade i prerade, što je jako bitno da naglasim, dolazi u flašu i ona ima taj ukus kako je priroda stvorila. Međutim, mnoge vode, ili da kažem da ne budem sada, da pokušam biti diplomatičan, retke su vode koje se na takav način direktno flaširaju u flašu. Ali čekajte, što znači direktno? Znači direktno da iz izvora nema nikakvi tretman umeđu vremenu da ide u neki rezervoar, pa da se tamo skuplja i onda kada se skuplje, da se onda flašira. E onda kada stoji voda u nekom rezervoaru, ona mora da ima neki, mora posle da se tretira, da se nešto iz nje skine ili da se nešto doda i time da dobije ukus. I to je najčistija moguća voda koja postoji. Naša voda je, znači, kad je izvor dobar. Kad je izvor dobar i kada direktno, kada nema šta da se skida. Nekad iz vode mora da se nešto skine. Moram samo reći, to nije bitno možda. Mi kad smo htjeli da flaširamo vodu, pre 20 godina ideja da želimo da imali smo lepu flašu, ja sam želeo da proslavimo Srbiju s time da imamo
najlepšu vodu iz Srbije. Ja sam pokušavao u Subotici, nisam znao da filtriramo tu vodu, jer u Subotici nije voda dobra za piće, direktno izvira. I mora da se tamo nešto skide nekim hemijskim tretmanima i posle godinu dana kad su mi to skinuli iz Batut instituta, su rekli, evo, voda je super, sada super je za piće, možda ide na tržište. Ja sam rekao, sad ćemo da idemo u Singapur, Japan. Oni su rekli, ne može ta voda da se izvozi ako je prerađivana. Znači, kad se voda prerađuje, ona nije taj kvalitet koji treba. A to piše negde na flašicu? Ne piše negde to. Nigde, ja? To nigde ne piše, ali zato u svetu, zato i Srbije mi smo najveći izvoznik, neću reći jedini, da ne bi opet nekog povredio, jedino ti moraš da kažeš s kojeg izvora izvoziš, za svaku isporuku u Katar, Singapur, Koreji, gde god, mora da stoji iz kojeg izvora izvozimo i da li je voda na izlazu iz izvora ista i u flaši ista. To je jako važno, jer nema tih mnogo voda u Srbiji, da kažem. Da ne kažem da smo jedini, ali nema mnogo. Retke su vode koje tako imaju kao što je voda voda. Da, dobro. I zato se dobije ukus, a ukus ne bi trebalo da ima voda. E pa dobro, da, pa dobro da ste nam to i objasnili, zato što neko kaže, pa mislim, voda mi je onako najpribližnija onoj vodi koju sam nekad pio. Pa sigurno je tako. Da. Sigurno je tako. Vidite, ja sam izvor u Banji Vrujici kupio, kad sam ja došao da prvi put vidim, i dakle, pošto nije moglo u Subotici da se napravi proizvodnja, sam shvatio da ne možemo tu vodu da izvozimo. Ja sam, onda su mi rekli da kaže, nađe izvor najbolji u Srbiji. Ja sam došao u Banju Vrujici i pregovarao sam s čovekom da kupim taj izvor, i hoću, neću, i onda sam otišao u centar sela, to je jako interesantno, bila je noć, 50 ljudi bilo na jednom izvoru tamo da stalno ima česma, da stalno izlazi voda. I oni su sa kantama nosili iz raznih krajeva. I ja pitam jednog starog čoveka, zašto vi nosite vodu? Nisam imao predstavu o vodama tada, kao što danas nema toliko mnogo svesti od nas kako je voda dobra, ne. Ja pitam, zašto vi ne kupite vodu u Radnji? I on kaže, ne, ova voda je najzdravija, najbolja, njen tata je kupo, njen deda je kupovo i tako dalje. I onda sam ja odlučio da to kupim i ja to... Svarno imamo izuzetnu vodu. Recite mi, je li vam zavisi količina, kvalitet vode od vremenskih prilika? Zima, leto, proleće, jesen, kako to funkcioniše? Vi putujete najbolje pitanje, moguće, nikad me niko nije pitao, svarno, ja moram reći, vas svarno 20 godina, više 20 godina poznam, i svarno super ste bili uvek pitanja. Pa to je poenta, što voda kad je blizu dnu, ako je voda na 100 metara izvor, ili ako se skuplje od kišnice, od nečega, normalno da ona mora da primi od atmosfere prašinu, ovo, ono, nešto iz zemlje i mora da se promeni. I to utiče i zato se ta voda mora tretirati i onda posle ona bude super za tržište, nije problem. Ali ona nije prirodna. A naša voda je na 605 metara dole, trenutno ovaj izvor, imamo 200 metara nepropusnih stena, to je arteška voda koja je hiljadama godina dole i nju ništa ne može poremetiti. Što znači to arteška voda? Arteška voda znači da je potpuno zaštićena sa 200 metara stena. Pa koliko ima te vode? I ona sama izlazi, i pazite, to je poenta, vidite, vrlo važno. Obično, kad ljudi nađu izvor, moraju se pumpama da vuku vodu od dole, da crpe, a naša voda sama izlazi. Znači, arteški bunar, i kada on sam izlazi iz vode, i kad su mi to otkrili, onda ona sama izlazi i pravu u flašu. I naša voda je zaista arteški bunar. Ali sad, tako mi objašnjavate kao da postoje neki ljudi koji drže te flašice i voda upada u njih. Ne, oni... Postoji neka proizvodnja. Ima jedan cev, ima jedna cev. Žao mi što nemate ove, što nemate snimke. Ima. Ma imamo sve snimke, da. Što ima cev praktično direktno s izvora ulazi u mašinu koja je potpuno septična, bez dodira sa ljudima, i ona ulazi u flašu. I puni flašu, ja? Puni flašu, i kad vi prvi put otvorite flašu vode, dotičete nešto što je hiljadama godina, vaše usne lepe su prvi put koja će dotići vodu što je 60. To je sigurno tako, i to je jako velika retkost, da ne kažem jedinstveno, da ne bi neko povredio. Da, ne, razumem, dobro, pa nemate razlog da pričate bajke ako imate to što imate. Nego mi samo recite koliko tu vode ima, jel postoji neki... Mi imamo dovoljno, mi smo imali problem sa prošle godine, smo dobili novu opremu, nismo imali dovoljno mašina da osvojimo nova tržišta, i onda to je bilo nama jako izazovno i nismo smeli, sad imamo dovoljno kapacitete i možemo sada još nekako... Da pokrivate još više od 18 zemalja. A recite mi, pošto smo dosta pričali o toj mikroplastici, o flaširanoj vodi iz plastičnih flaša i tako dalje, pa se sad neka pojavljuju istraživanja da nije ta mikroplastika dobra, da se nalazi sad i u mozgu, pa pite vodu iz staklenih flaša. Jeste radili vi istraživanje neko na tu temu? Pa ja ću vam reći. Pa dobro, to su globalna svetska istraživanja. Svetska, tako je. Ali šta je to suština? Suština je tome što mikroplastika dolazi najviše, a to neće da priznaju najveći proizvođači, dolazi iz filtera
Jer kad se voda filtrira, znate, filter, to sam ja znam kad smo nekad proizvodili sinalku i to, znači voda mora da se filtrira i zadrži sve ono što nije dobro. A ti filteri vremenom propadaju i ti filteri su uzrok mikroplastike. Znači oni se raspadaju i vremen ulaze u vodu. Ali naša voda se ne filtrira. Znači, hoćete da kažete da iz flaširane vode plastične nema mikroplastike koje... Možda ima 10% ili 90% od filtracije. To je isto naučno dokazano. Samo što to, naravno, ovi koji prerađuju vodu neće da kažu. Osnovno pitanje bi trebalo da bude, ili u narodu kaže, čekaj, da li se vaša voda filtrira? Samo je pitanje da li je priroda, to je osnovno pitanje. Znate, ja kad sam bio, sam moram reći, kad sam ono imao problema pre 14 godina i nismo mogli da proizvodimo vodu u Srbiji, onda sam išao, stajali su iz Crne Gore i Slovenije da mi proizvodimo kod njih i to. Ja nisam želao, zato što sam želao da voda, nadao sam se sve biti u redu i da voda vode ide iz Srbije. I kad sam otišao najveću slovenačku proizvodnju vode, sad ne spominjem ime, uđem tamo, vidim veliki rezervoar od... Odmah mi je bilo jasno sve. Znači da oni nemaju veliki izvor, malo vode i cijelu noć pune u taj veliki izvor da bi napunili i onda samim tim, onda poslije moraju da filtriraju čim ono uđe, to mikrobiologa se stvara. Znači, jako su retke vode koje se ne filtriraju kao što je naša, odnosno priroda. Dobro, dakle, hoćete da nam mi kažete da je sve jedno da li pijemo recimo baš konkretno voda vodu iz flaširane ili staklene flaše? Ne možemo da kažem. Znači, ja sam samo rekao da ako mikroplastika postoji 90% zagađuje, dolazi iz filtera, a 10% iz ovoga. Mi, znači, ne možemo izbeći, svijet ne može izbeći, još nema ambalažu, a staklena ne može sve da zameni. A voda, ja se nadam, za 7-8 godina, kada budemo totalno globalni brend, da ćemo samo u staklenu ambalažu prodavati. A to vam je cilj, totalno globalni brend. Restorani na svetu i sve to da može da bude, ali sad je ovo treba dosta da porastemo i onda ćemo biti to. A i sada smo sigurno najzdraviji, najčistiji sa sve, i najmanje mikroplastike koja ona postoji, imamo od svih drugih koji su možda lideri na tržištu, ali prerađuju, znači ko prerađuje ima mikroplastiku više, evo to možda me demantuje kogod kaže. Ja uvek što kažem, ja stojim iza toga. Kao što sam prije 20 godina, kad sam bio sam onda mlađe, manje diplomata, pa sam rekao, mi smo jedina voda u Srbiji koja se ne prerađuje, ne filtrira. Ja, uskočili su svi, udruženje mineralaca, svi zovu me. Kažem, gospođo, evo, sve u redu, samo neka neko kaže, evo, mi ne prerađujemo našu vodu i nema problema. Tako da ja svojim... Jel se javio neko? Niksu nije javio, naravno. Kažu, bez hrane preživite 30 dana, bez vode preživite samo 3 dana. Tako da je bez vode nema šanse da funkcionišu ni mišići, ni mozak. I samo za kraj ću reći da voda vodu smo vidjeli kao sponzore naših sportista. Razne sportove ste sponzorisali. Šta ste naučili od sportista? Jo, to je isto, baš su pitanja super. Po sportu imao sam sreću da sam s našom prezentacijom puno putova kada smo bili svjetski šampioni u Americi i na njihove treninge i sve. Naučio sam stvarno, kao što je u životu, ali u sportu se to još očiglednije vidi, da naravno da je bitan talenat, kao i kvalitet, ali to je samo preduslov da treba, je stvarno jedan rad, red, disciplina, poštovanje pravila i da se teži i poštovanju protivnika i svega, se na terenu sve vidi. Nažalost, u poslu nije tako da se sve vidi na terenu, mnoge stvari se igraju iza terena, ali meni je sport stvarno poseban i zaista ćemo i u budućnosti to podržavati, a naročito i mlade, jer i mlade to sve treba da uči, a i mlade nam stvaraju nove šampione i da raduju našu naciju i naš narod koji je sportska nacija i rade se uspesima. I mi smo uvijek sretni da budemo kar deo toga, kao i time da prostor ulepšamo sa lijepom flašom i sa jednom zaista posebnom vodom. Mnogo vam hvala na gostovanju. Želim vam uspeh i da ostvarite snove, pošto ste ih ostvarivali u prethodnim godinama. Negde dođe malo do zastoja, negde malo... To je sve deo puta životnog. Negde malo ide ubrzano, tako da nije to nikakav problem. A znate šta, i meni je utisak da ste dio ovoga, u stvari pre podneva, ne naviknuti na kvalitet novinarstva, pa se nekim normalnim pitanjima oduševljavate. E tako smo i mi ne naviknuti na kvalitet vode, pa se oduševljavamo sa nečim što je samo kako treba. Sada ako smijem da kažem za novinarstvo, to moram reći, ja vas jako poštujem, ali moram kažem za naše novinarstvo. Biće sigurno komentara svega. Ja kad sam imao problem pre 13 godina sa tim, znači, ajde ne idem na moj slučaj. Znači, kad bi ti u Americi rekao, recimo Jordan je sad, recimo da pojam,
Jordan je nešto uradio što nije fair. Normalno da bi novinari došli kod Jordana i rekli, druže, šta se dešava, a došli kod tog čoveka koji je rekao, ti našu zvezdu vređaš i to dokaži. Ili bi onoga pitali u čemu se radi. Ja sam pričao neku priču, drugog nikad nisu pitali. A mnogi su pričali na bazi neke priče, ali nisu pitali. I mislim da je to istraživačko novinarstvo... Ne idite u tu istoriju, jer ću imati još mnogo pitanja, a onda ćemo... Da, zato što znam na šta idete. Ja sam šlagvort na vašu temu, da za mene su dobra pitanja, ona koja će do suštinu jako važna. Pa dobro, i za mene. Hvala vam mnogo na gostovanju i sve najbolje. Mi smo K1 Televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.